Novi objekat Gomex ovde u Smederevskoj Palanci. Recite nam koji je objekat po redu i šta sve mogu da očekuju Palančani ovde? Kompanija Gomex je trgovinski lanac koji postoji već 22 godine. Ove godine smo beležili da je pune 22 godine kontinuiranog rada i postojanja. U Smederevskoj Palanci smo otvorili naš prvi maloprodajni objekat. Imamo u okolini Smederevske Palanke naše objekte u Smederevu i u Velikoj Plani, ali bili smo mišljeni da zaista i stanovnici Smederevske Palanke zaslužuju da dobiju jedan maloprodajni objekat Gomexa, te smo eto na 10. trg heroja broj 9 u Smederevskoj Palanci otvorili naš prvi maloprodajni objekat, što naravno ne mora da znači da će to biti jedini u Smederevskoj Palanci kada je u pitanju kompanija Gomex. Mi smo poznati kao kompanija koja ima izuzetno dobru i kvalitetnu interakciju sa svojim potrošačima i želja nam je da ta interakcija raste i bude sve bolje i bolje iz dana u dan. Upravo iz tog razloga smo prvi trgovački lanac u ovom delu Evrope koji je napravio jednu jedinstvenu i pre svega vrlo zanimljivu akciju za potrošače. Dakle, korisnici naših lojalty kartica, kartica lojalnosti kompanije Gomex koja se zove kasica brojalica, a za koju se potrošači prijavljaju u samom objektu i potpuno je besplatna, imaju mogućnost da u okviru projekta Selektor popusta izaberu 10 objekata u toku 30 dana koji će samo za njih biti na popustu ne manjem od 15%. Ono što je važno da se kaže, dakle, mi u našim maloprodajnim objektima imamo u proseku između 3 i 7.000 artikala. I ti artikli su našim potrošačima na raspolaganju u okviru selektora popusta da oni izaberu 10 artikala po njihovom sopstvenom nahođenju i da sami, dakle, kreiraju svoje akcije. Ovo je, rekoh, jedinstvena aktivnost retail na teritoriji ovog dela Evrope, mi smo na nju vrlo ponosni. Takođe, da kažemo i da dosta ulažemo u zdravu organsku hranu, posebno smo ponosni na našu liniju robne marke Graničar. To je linija kobasica i suhomesnatih proizvoda, linija u kojoj se soja i slični aditivi uopšte ne dodaju, dakle naši proizvodi su 100% od mesa i možda je ovo i dobra prilika da vaši gledalci eto dođu do našeg maloprodajnog objekta i uvere se u kvalitet Graničar proizvoda. Naravno, tu su i druge robne marke, Uvek treba, Kvak, 1/1 i tako dalje. Na kraju, da iskoristim priliku da se svim stanovnicima Smederevske Palanke zahvalim na divnoj dobrodošlici koju su nam priredili ovog prvog dana našeg početka rada u Smederevskoj Palanci, da im kažem da ćemo se truditi da iz dana u dan budemo još bolji, da ih pozovem da budu naši redovni potrošači i da im naravno obećam da ćemo i dalje akcije prilagođavati njihovim potrebama, jer vi trebate nama, a ne mi vam. Ovo je za pitu, ovo je srednjski.